I gdje ste ljudi, šta ima, kako ste mi, ja sam Rijad, veliko vam hvala na freaking 40 subscribera, o moj bože, 40 subscribera, what the fuck je s vama. Danas ću vam pokažem kako da napravite Minecraft avatara, idete, uđete u Photoshop C6, file open, ostavit ću vam link od ove slike koja vam je potrebna. Stvarite novi layer. Ok, layer spustite ispod. Ovo ovako. Sad pravimo pozadinu. Treba vam, zapravo stani, treba vam ovaj ovdje, samo da nađem, Gradient Tool. Idemo da napravimo boju, ovako, ok, a druga boja, ok, držite shift, idemo ovako, eto ga, sad možete ovo, onda uzmete ovaj, bit će, u stvari ne taj, ovaj tool, Magic Eraser tool, ovo spikrirate, kliknite ovdje i eto vam još pozadina. Sad je potrebno, ako ja budem ono greški, nema veze jer bukvalno sad crtam, uzmite pencil tool, ovo je samo za klik, stavite na 5 piksela, tako, uzmite crnjagu, crtamo kosu, znači. Ovako i nek malo pređi. Crtamo s ove, ako, sada, ovako, a ovo sam loše odradio, ali nema se. Vi ovo uradite ljepše. Eto ga. I kosa je gotova. Ovo je greška, ali to nema veze. Onda uzmite ovako, ako vam bude ovako greška, uzmite samo bijelu boju i taj dio bijelom bojom. Da bi bilo ljepše. Sada šta radimo? Crtamo oči. Ostavite ovaj tool ovdje, štiklirajte crnu boju, napravite ovako tačku, shift, da vam ono bilo oči normalno. To sad nije, ali nema veze, nije nešto. Tako. Eto ga. Ovo ću ja popraviti kasnije kad budem sam. Da napomenem, uzmite ovako Paint Bucket Tool, uzmite bijelu boju i kosu, u bijelu, evo ga. Sad ćemo morati to malo zoomirati. Sad vam treba gumica, ali običan Eraser tool. Oh shit, ovo nije dobro. Samo malo, u stvari ne treba nam gumica, zbunjam sam se. Uzmite
olovku. Jeste. Sad ja ću to povećati. Nije bitno. Može. I ovako ovu crnu liniju od glave obrišite. Tu ima malo sad. Ovo sad ja da popravim. Ponovo na 5. Ajde, da. 5. Ovako, to je to. Uzmemo opet crnu boju. Da bi popravili. Havariju. Kako sad nešto nisam. Ali ne, aj veze, ovo je samo za klip. Vi kad budete crtovite, crtajte ljepši. Ovako, ove dijelove. Sad će se zanesvaćati lijepo. Moram lijepo. A ja ću pauzirati ako ovo svoj puno ispraviti. Sada crtamo usta. A ne, veze, u stvari nije loše. Zapravo ipak nije loše. Tako. Ja ću dodati usta, naravno. Nisu mi dodati, ja hoćete. Sada prelazimo na bojanje našeg avatara. Prvo ćemo mu ofarbati u stvari nisam još završio sa crtanjem. Ajde, sad ćemo mi to ćemo napraviti. Možemo mi ovako nešto uradimo. Brate, to malo pak. Može ostati. Može ostati. I ovoga. Tako da nacentriram prilike tu. Sad vi promijenite zapravo neka. Tako. Da, to je regularno. Promijenite ako hoćete ovaj tekstić. To je meni eto nebitno. Uzet ćemo opet olovku. Stikliramo ovaj dio. Uzmemo olovku. Ne smo. Nacrtamo ono kao od duksa. Samo vi to uradite preciznije. Vi to uradite naravno preciznije. Sad idemo na bojenje. Freaking. Uzmate paint bucket tu, farbamo sa duks. Dukserice moja žuta. Dukserice moja žuta. Idemo, to je to. Farbamo kosu. Kosu moja najdraža. Stavit ću te zemlja. Sada možemo da ofarbamo i njegovo lajse. Zapravo, ajde da, ne znam. Oči ćemo, nismo još završili. Ajde, šta će? Šta je tako na komentostu? I sve dok ne potrafite neku sad boju. Fuj. Govna izgleda. To je to, bitches. Farbamo ezikinu. Doze ezikina. Ezikic.
farbamo ovaj dio usta unutra. To je to. Special bitches. Uzimamo... Ne, koliko ja snijam? Ne mislim. Ajde, pauzirat ću dok ja nešto ne ostaneš i dok ne ofarbam ovaj sitni dalje. Evo ljudi, završio sam sve što sam imao da završim. Ovdje sam stavio kao da namiguje. Namigao, ono malo ljepše se činilo. Sad idemo radimo Color of Fantasy, kako se to već kaže. Ovdje je namjesteno braštu. Onda ovdje stavite ovo i drmajte veličinu slobno. Drmi. Evo može meni ovako odgovara. Sad ću ja Dux da radim, da bude naravno tamna reka. Neka tamna boja. Može. Ovako. Ovako ugodi. Uzmemo i... U stvari, ne, juma se. Uzmite ovo, označite dio koji ćete da farbate. Sad uzmete i farbate. Znači vidite kako je boja kao tamnija. Štiklujemo. Izgleda vjerojatno bolji po meni. Farbamo ako dio, mislim, vi farbajte koji hoćete. Ja ću ofarbati vi crtate svog avatara. Tako da ja to ne mogu ništa reći. To je tako. Ovo ću malo odozgo čisto prsnut. Eto ga. Ovu stranu neću. Ako. Eto ga. Samo. Sada farbamo lice. Ovako pravimo kao nekako bolje. Evo, ja sam osjećao sve što sam trebao. Sad na koju nešto ovako da nešto. I onda bi to uglavnom onda što se tiče vašeg. Idite file, save as, na desktop idete ime puknete, idete spremi, quality, koliko god može, dobro, maksimum, late, to ništa je to ti, ako imamo, i to je to.